Dobro jutro. Preporučeno pismo za gospodina Babića. Ja. To ste vi, poznati glumac. Da, to sam ja. Oprostite, ja sam mislila da sam neko drugi. Da, to mi se stalno dešava. Nego moram da primijetim da je pošta uvela veoma lepe novine. A da, mi smo privatna kurirska služba. Bez obzira, znači, u koje doba dana predate vašu pošiljku, ona će već sljedećeg jutra biti na vašoj adresi. Evo, izvolite. Hvala. Molim, samo tu potpišite. Evo ga. Tu, dolje. Ovdje. Mm-hmm. Zovemo se Jutarnja pošta. Jutarnja pošta? Dana, jutra. Baš lepo. Vidim da znate moje ime i prezime. Ja već ne. Rajna. Rajna iz Jutarnje pošte. Rajna, rana, jutra sa vama su rajs. Šalite se sa mnom. Šalim se stvarno. Jel te, evo, kada ćemo se sljedeći put vidjeti? Pa kada vam neko bude poslao pismo Jutarnjom poštom. Sada će sva moja pisma biti slate samo Jutarnju poštu. A onda ćete često vidjeti mog kolegu, jer ja samo dostavljam. Kako kolegu? Doviđenja. On je dostavio. Gospodin Slaviša Babić, Beograd, bulevar Jabora. Tako. Dobro jutro, gospodine Slaviša. Dobro. Je li ima nešto da se šalje, idem posle u prodavnicu? Ne, hvala. Ne, hvala? Šta vam je jutro se? Pa do sad ste me uvek terali da to radim umjesto vas. Mislim, sreću vas ljudi na ulici, traže autograme. Ali sad ću to raditi sam. A zašto? A zašto vi ne gledate svoja posla, Bubo? Pa to je bio moj posao. Dobro jutro, Struja. O, dobro jutro, mom omiljenom glumcu, poštovanje. Hvala. Ja, može jedna usluga da mi učinite, molim vas? Ovako, ovo pismo da bacite zajedno sa Jutarnjom poštom u poštanski sandučić. Pa znam, naravno, pa vi ste zauzeti sve dobro. U redu, evo. A ovo je za trud. Vi ste trebali, molim vas, Babiću, niste trebali. Pa ovo je pismo za vas. Gospodine Struje, ja sam vas zamolio da pošaljete pismo, nemojte postaviti pitanje, molim vas. Dobro. Ako može, može. Sve može, samo mislim, malo je čudno da pišete sami sebi. Dobro, možda nisam bio jasan dovoljno. Evo, možda ću sad biti jasni. Da li možete da pošaljite to pismo da ubacite u poštansko sandučić sa Jutarnju poštom? Može? Može. Ja sam upravo shvatio da vi u stvari imate alter ego. Da. Pa vi pišete Slaviši Babiću drugo. No, ste te, bit ćete vi Tesla, vidim ja. Dobar dan. Dobar dan, Struja. Dobar dan, gospodine Slaviša. Dobar dan, gospođo. Hoćete li mi reći ko je, molim vas, ono tamo? Hokejaš. Da. Jako duhovito, da. Jako. Zar nije vaša dužnost da vodite računa o tim stvarima? Hm? Gospođo, ne može sve što vama padne na pamet biti u opisu mog radnog vremena. Jel u redu? U ostalom, u statutu naše zgrade lijepo piše. Ma ja sam statut! Ja sam predsjednica kućnog savjeta i ja kažem vama da je vaša dužnost da vodite računa o tim stvarima i ko se muva po ovoj zgradi. Op, stop! Ja imam puno važnija i pametnija posla nego da gledam ko igra hokej u ovoj zgradi. Ma kakve ti posla imaš? Kako to ponašanje, Struje? Znate šta, gospođo? Da? Odmah da vam kažem, moj primarni posao je veoma povjeljive prirode. Jel tako, gospođo? Tako, tako, da, veoma povjeljive prirode. Ma pustite to! Moramo biti oprezni. Znate li koliko je stanova opljačkano u našem kraju u posljednje vreme? Neki čudni tipovi se šunjaju ovuda. Ja vas molim da vodite računa o tome. Za to ste i plaćeni. Struja. Ovo je stvarno, pa mislim, stvarno je neugodno i neprijatno to što... Eto, zamišljam vašu ženu,
da vas uhvatim kako pišete sami sebi pismo, kako bi se osjećala, na šta bi pomislila prvo. Ajde, molim vas, nemojte da razmišljate o mojoj ženi. Nema potrebe uopšte, nemojte se zamarati, nego ja sam vas nešto zamolio, ako može, može. Sve u redu. Može, sklonite. Smatajte ovo obavljeno. Tako. Da? Struja, opomo! Opljačkana sam! Dolazi gore, brzo! Paljačka kod poslanika. Ma kakav lift, gospodine Pamuk, prije. Prije će ovo. Ajde. Šta se desilo? Lopovi, obili su mi stan, struja, eto šta se desilo? Marta, čuo sam neku viku. Pa opljačkali su me. Pa dobro opljačkali, ali šta su ukrali? Pa ništa, a imam toliko vrednih stvari. Pa toliko bolje. Znaš šta, oni su sigurno krenuli da pljačkaju i onda je neko naišao, oni su se uplašili. Ja, šta je to? Šta to govoriš? Pa slušaj, ako su već došli pljačkaju, pa da su otišli zadovoljni. Nema. Ma dobro, jel to mislite da bi se mogli vratiti? A, mogli biste uposliti to već sutra ujutro, da, da. Sazivam vanrednu sednicu kućnog saveta. Struja, obavesti ostale. Može kod nas. A zašto kod nas? Bolje kod poslanika, kod njegove žene. Kod nas je tako najbolje, imat ćemo napokon goste. O, Rajna. O, gospodine Slaviša, dobro jutro. Evo imam pismo za vas. Hvala, ja sam potpuno zaboravio da vi trebate doćete jutros. Kako ste vi znali da ću ja doći jutros? Kako sam ja... jedan prijatelj... Ne, jedan gospodin mi je rekao, kaže, poslao sam ti pismo jutarnjom poštom. Potpišite ovdje. Olovka? A, pardon. Evo, izvolite. A, ne piše. Uzet ću jednu od svojih olovaka. Izvolite, uđite. Izvolite. Hvala. Zavolite. Evo, sedite ovdje, raskomodite se. Ajde, slobodno. Tu? Da, ovdje. Hvala vam. Tako. Sad ću ja da potražim olovku i da potpišemo to i sve će biti u redu. Kak ćete naći olovku ako sjedite? Upravo ste, tačno, da. Pa vi ste sve u tome krivi. Ja čim vas ugledam, ja ne znam za sebe, stvarno. Ja ne znam ni ko sam, ni šta sam, ni šta radim, ni gdje sedim. Rajna, moram da kažem iskreno, vi ste najfascinantnija poštanska službenica koju sam ikad u svom životu vidjela. Gospodine Slaviša, molim vas, ne pretjerujte. Ne, istina je, verujte mi. Ja mrzim službenike. Grozni su, ponašaju se arogantno. Valjda zato što su muškarci. Dobro, ali vi ste puno godina u braku. Dugo ste oženjeni. Da. Dugo sam oženjen, puno sam godina u braku, nažalost. Ali moja olovka radi. Da. Gospodine Slaviša, zbilja ste zločesti. To je bio samo izgovor da me uvučete unutra. Potpišite tu dolje. Dobro, potpisat ću, ali moram da kažem da prvi put potpisivanje kod mene stvara probleme srčanog karaktera. Razumite, lupa mi srce. Da. Tahikardija. Hvala. Evo, probajte kako mi lupa srce. Gospodine Slaviša, moram ići dalje raditi. Zbogom. Zbogom? Da. Čekajte, Rajna, pa kako zbogom, valjda doviđenje? Pa tako je, vidit ćemo se ako nas pismo za vas ponovo spoje. Doviđenja. Doviđenja. Ako nas pismo ponovo spoje. Pa spojit će nas, draga moja Rajna, spojit će nas. Samo ja prvo moram da ih napišem. Ništa. Dobro, dame i gospodo, da mi pređemo na sad, da mi počnemo. Ajde. Vidim da većinu stanara ne interesuje moj problem. Struje, si ti obavestio sve? Pa ko će obavijest kad ih ne mogu naloviti? Molim lijepo, kada kažem se, verom skuplja priloge. I još se češlja. Onda ovaj doktor stalno dežuri. Moj omiljeni poslanik i živi, i radi, i spava u skupštini. Njegova tetka lijepo otišla sa penzionerima na simpozijum. I ko bi još ostao? Ostalo mi protići. Oni slave godišnicu. E, da, godišnicu. Dobro, u redu. Mislim, vi ste svi upoznati sa nemilim događajem koji se desi u našoj zgradi. Mi smo okruženi lopovima i kriminalcima. Pa nemojte tako okruženi lopovima i kriminalcima, molim vas. Nije to tako. Gospodine Slaviša, bez sekiranja. Evo ovako, dozvolite samo da vam kažem. Mene je gospođa Poslanikovca zamolila da vas upoznam sa našim novim komšijom. Dakle, radi se o gospodinu Kradiću sa broja 12. Gospodin Kadrić, da, dobar dan, hvala. Dobar dan. Hvala, meni je jako žao što je povozovo naše okupljanje, taj nemili događaj pokušaja krađe u stanu gospodina poslanika i njegove predivne supruge igrom slučaja. Ja sam vlasnik firme za bezbednost i nadgledanje domaćinstava. Neverovatno, kakva sreća! Pa to je ono što mi treba! Što nam treba u našoj zgradi? Red i zakon sigurnosti, nadgledanje! Op, stop!
samo sekundu. Ne može to tako tako. Ne, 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 ne. Hajmo mi prvo saznat koja je ta firma, odakle dolazi ta firma, kako radi ta firma. Čuj to, molim te lijepo. Juče je došli, a danas treba da mi sprovodi red po stepeništu. Da, da, da. Evo, moj šef odseka za nadgledanje domaćinstava je sa mnom. On će vam demonstrirati u čemu se sastoji naša usluga. Kona, ne molim vas. Jo, uniforma, pištolj, snaga. Nama je potrebna bezbednost. Niko ne bi trebao da uđe u ovu zgradu bez prethodne provere zašto, kako i kod koga prvenstveno ide. Izvinite, gospođa Marta, ali ako neko nekog želi da vidi, a da to ne vidi iz grada, molim vas. Molim te, što to tebe muči? Pa čekaj, možete da se vidite sa njom, njim, nekim, bilo gdje drugdje. Mislim, mi se ovdje borimo protiv kriminala. Mi moramo svi da znamo sve o svima. Nemojte, molim vas, a privatnost? Evo, ja nemam nikakve tajne. Slaviš. Ali možda neko ima koji ih ima. Tačno, tačno, po statutu mi ne smijemo dirati u privatnost. Pusti, molim te, taj statut i privatnost. Tamo je neophodna bezbednost. Znate, gospodine Kradiću, Kadriću, moj muž je poslanik u skupštini. Čekajte, molim vas, jeste li razmislili koliko to vas košta? Bolje da vam opljačka stan nego da... Ajde, ajde, nemojte da preterujete, gospodine Slaviša. Pa, naravno, dogovorit ćemo se, naše usluge imaju određenu cenu. Ali pošto je reč o komšiluku. Ljudi, da vam kažem ovako, vama treba brdo para, samo zato što gospođa Marta ima u stanu neke vredne stvari, što je, naprijed, njen muž poslanik, pa tu neka bezbednost i tako dalje. Da li ste spremni da odrešite kesu za to? Ja, a možda rešila. Nije brdo novaca. Ma nije brdo, ali je brdovito duša. Malo je reć struja maneken. Da, dobro. Struja, molim vas, još jedno pisance za jutarnju poštu, može? Opet jutarnju. Gospodine Babiću, ja bi stvarno volio da ovo postanu tradicionalni susreti tarifaista. Susreti izostaju tarifa također. Šta je reć? Što je tu? Pa, juče popodne na sastanku kućnog savjeta sam se izborio za vaše radno mesto. Ipak, gospodine Babiću, realno, ja bih više volio da se niste izborili, neka se zaposli taj novi čuvar, neka ona igra hokej. A da vi dobijete otkaz. I šta bi onda radili? Sprečio sam predsjednicu kućnog savjeta da nam da otkaz. Razumijete? Požurite svojim pismom da... Šta je reći? Upije pljačka! Upije pljačka! Šta je sad bilo? Pa lopovi, pokušali su da mi opljačkaju stan. Pa struje, šta radite vi dole na Portinici? Spavate ili gledate? A možete li vi malo da gledate svoj posao, a ne moj? Pusti se to, jesu nešto uzeli? Nisu, ali imam puno vrednih slika. Pa isto kao kod mene. Jelite, ste vi možda nešto vidjeli? Ne, ništa nisam vidio. A u šta ti gledaš, hokejaš? Stvar se pogoršava iz časa u čas. Moramo da sazovemo sastanak. Kućni savjet zaseda. Struja? Znam, struja, sazovi stanare. Doviđenje, komšinice. Dame i gospodo, na posljednjem sastanku neko vas je ubedio da nam ne treba obezbeđenje. Mm-hmm. Meni su rekli da je to mnogo, mnogo skupo. Vera, to kažete vi kod koje je upravo izvršen pokušaj pljačke. Nemate vi te pare. Gospođo Marta, da li vidite da niko ne želi čuvare nad glavom? Pa ja šta? Još mi samo treba da mi se oni muvaju po stepenicama. Da, ali ja imam ponudu koju ne možete da odbijete. Da čujemo. Zatvoreni sistem za nadgledanje. Šta je to? Televizijske kamere povezane sa monitorima koji stoje u Portinici, struja 5 puta jeftinije od čuvara. Nije loše. Eto, vidite, čim tehničar završi montažu kamera, sistem će konačno biti u funkciji. Sledite me. Evo ovde, monitori koji su povezani sa svim kamerama u celoj zgradi. Dobro, znači li to da sad svaki sprat ima svoju kameru? Tako je, struja. Ovo je centralna linija koja 24 sata snima sve što se dešava u zgradi. Znači, mene će snimat sad i u zgradi. To mora da je neki reality show. Sjajno! E, tako ću ja pregledati sav materijal ako mi date da to uzmem prva. Dogovoreno? Gospođo Sandra, vi ćete biti čuvar našeg sistema za nadzor. Niko neće moći da napravi ni korak, a da cela zgrada to ne zna. Niko. Gospodine Slaviša, dobar dan. Došla sam ponovo. Rajska rajna. Konačno. Hoću ti kažem dobro jutro, gospođice. Nešto ste htjeli? Pa šta vam je? To sam ja, Rajna iz jutarnje pošte. Da? Evo, dobili ste pošiljku, izvolite. Hvala. Jel treba nešto da potpišem? Je, je, da, treba. Evo, samo malo. Da? Evo, tu.
Aha. Rajna, snima kamera. Moja žena. Svi vide sve u kući. Izvolite. Gospodine Slaviša, jeste vi dobro? Molim, hvala, ne dostavi. Kako ste se promijenili, baš ste drugačiji, a prošli put... Prošli put? Izvinite, molim se, ja vas prvi put vidim. A da, vi ste sigurno mene pomešali s nekim... Ali... Da, vjerojatno, sigurno. Sigurno, jesam, da. Onda ništa. Doviđenja i hvala vam što koristite usluge jutarnje pošte. Doviđenja. Doviđenja. Bože, baš je čudno. Ko bi meni mogu da piše? Možda je to neka pozivnica za nešto. A ko je tu bio prije? Ja vas bilje uopće ne razumijem. Najprije mi se udvarate, onda se poslije pravite da me ne poznajete. Pačite. Malo je to komplikovano da vam objasnim sada. U svakom slučaju ne bi smeli više da se viđamo ovako sami. Pa da, tako je. Nećemo se više viđati uopće. A dobro, zašto tako naglo sad? Trenutak samo da... Ja sam mislio da vas pozovem na večeru. Ne, hvala. A ručak? Ako je sudbina takva, onda će nas pismo ponovo spojiti. Inače, nema šanse da se s vama vidim. Zbogom! Slaviša Babić, Beograd. Tako. Gospođo Sandra! Gospođo Sandra! Gospodine Slaviša! Dogodila se još jedna krađa na prvom spratu. Ma ništa, ne brini. Kamere su sigurno sve zabilježile. Ne. Portir je rekao da su lopovi pokidali sve kablove centralne linije. Mislim, posljednji snimak prikazuje gospodina Slavišu u portirnici. A što si ti radi na portirnici? Jesi primijetio nešto neobično? Ja? Ne, dušo, ne stvarno, Sandriću, ništa, mislim, apsolutno ništa. E, idem da pošaljem ovo pismo. Daj ga me! Ne, ja ću! Jo, što je nervoza? Pa stvarno si neodgojen. Mislim, zašto ove krađe su nas tako nekako uznemirile? Slušajte, gospođo. Ja mislim da neko iz zgrade stoji iza svih tih krađa. Ma što to govorite? Kad vam kažem. E, dođi. Sad ćete da vidite. Da, ubeđena sam. Portir je rekao da nije video nikog nepoznatog u zgradi. Mislim, kao da lopovi znaju sve navike svih stanara. Čekaj, ako je točno to što tvrdite, a kako ćete to dokazati? Kamere nisu ništa snimile. Da, jer je lopov znao da one postoje. Ali, kad ne bi znao... Joj, Bubo, ne mogu vas pratiti. E, postoje male skrivene kamere. Zovu se sitter kamere. Sitter kamere? Yes. Izmislili su ih Amerikanci da bi kontrolisali babysitterke dok su roditelji napolju. Ja, Bubo, otkud vi to znate? Pa pročitala sam kod frizera. Oh. Da. E, kad bi mi uzeli jednu takvu malu kameru, mogli bismo da uhvatimo lopova i... Slušajte. Jel vidite, gospođo? Sada samo vi i ja znamo za ovu skrivenu kameru. Ako se lopo vrati, sigurno je ulovljen. Ej, Slaviša, srce, dođi vidjeti. Sakrile smo. Žurim na trening, kasnim. Ali slič... Kasnim. Jeli, dušo, danas ne izlaziš? Ne. A ne ideš u kupovinu? Ne, poslala sam Bubu. A kod frizera? Mislim da bi trebalo, a? Pozvala sam frizera kod nas kući. A u ostalom, zašto malo sam umorna i nekako mi se ne da. A dolazi kod nas, ja? Da, kod nas doma, da. I slušaj, idem ja kod advokata. Gdje? Kod advokata. Kod advokata? Da.
Pa nikad ne ideš kod advokata. Pa da, idem po neke pravne savjete. To su neke zavrzlame pravne, razumiješ? Aha. Kod advokata. Šta će njemu advokat? Zdravo, Struja. Zdravo. Da li je slučajno dolazio kurir Jutarnje pošte? Ali što ste mi toliko nastrpili s tim pismom? Pa jednako ste i pisali sam sebi, jel' tako? Ili ste možda zaboravili šta ste napisali svom alter ego? O, tu smo. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Slaviša, zamislite, ja ponovo imam pismo za vas. Izvolite. Sad jako tam. Ja bih držao jezik za zubima, da ne popijem otkaz. Viti alter ega. Rajna, jutro s vama je rajsko. Već sam vam rekla, vi imate ženu. Ženu vešticu? Da, da, ženu. Život s njom je kao paklu. A čim ugledam vas, ja se osjećam kao da sam u raju, verujte. Gospođo! Gospođo, ponovo se dogodilo. Ponovo su opljačkali poslanika. Samo su sad odneli svo srebro. Jao, bubo! Imamo lopova u šaci. Dođi, idemo uzeti snimku sa sit kamere. Hadi, požuri! Dame i gospodo, gospođa Sandra je htjela da nas zove zbog nemilih događaja koji su se desili u Bosni. Gospođa Marta, nemojte gubiti vrijeme. Pređite na bit problema. Izvinjavam se što se ubacujem. Samo izvinjavam. Hvala vam. Ja bih još jednom htio da stavim na dnevni red ponudu za usluge nadgledanja od strane moje firme, jer vidite. Vidimo. Ovog puta će vaš predlog biti sigurno usvojen, jer mi smo okruženi lopovima i moramo nešto da predvidimo. Da, ali prvo ćemo pogledati video snimku sa skrivene kamere koju sam postavila u holu naše zgrade. Sandra, kakve kamere? One su onesposobljene. Da, ali to je druga kamera za koju nitko od vas nije zna, osim Bube i mene. Evo sada. Ja ovo nisam odobrila. Po statutu to... Ovim je naša privatnost ugrožena. Premotat ću snimku od kada se otprilike dogodila pljačka. Ino, mili! Komšija, gledaj kako se glumi! Vidim. Evo sada. Evo sada imamo hitnu intervenciju. Konane, idemo. Prijatno. Komšija. Rekao sam ja da se zove Kradić. Zato i pobjegao malo čas. Ovo je moje srebro, pa Kradić i Konan su lopovi. Oblješkali su nas 3 puta i to samo zato da nas prisile da budemo njihovi klijenti. Treba da zovemo policiju da ih uhapse i strpaju u zatvor. Pa ovo je gospodin Slaviša. Komšija snima gdje god stigni. Neverovatno, šta sve može današnja tehnika. Komšija, vidite kako kamera sve hvata. Da, da. Sve hvata. I lopove, i prevarante. Dušo, uopšte ne razumijem šta je prevarante. Mislim, to je bila samo gluma. Ja sam znao da me kamera snima. Isprobavali smo neke scene, znaš. Isprobavao si i odlazak kod advokata. I to je bila gluma. Pa da, mislim, sadnice, ja mogu da ti objasnim. Ja, kakva dosada.
su nam dolazili lopovi, poštanska službenica, bilo je zabavnije. Slaviša, ej, hoćeš da montiramo kameru u našu sobu, ha? A zašto? Ju, kakva dosada! Laku noć. Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Izmiče vreme, klizi kroz prste. Dok život čudne zaplete piše. Ljubav je drama posebne vrste. Ono što jesmo i nismo više, ne bira glumac uloge svoje. Uloga uvek čoveka bira. Za sreću kažu da treba dvoje, a nešto drugo mi ne da mira. Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Zaigra srce u grudi nam utesno. Sve što smo bili i šta jesmo, tu smo gde smo. Pitanje staro ili nikad ili sad. Ko zna da ljubi, taj zauvek je mlad. Zauvek mlad, zauvek mlad.